Pozdrav svima! Podelit ćemo sa vama nešto na čemu smo Pere i ja radili pre par godina, ali nikada nismo našli idealan trenutak da to pustimo u javnost. Riječ je o pasioniranim, istinskim zaljubljenicima u automobile i njihovim projektima. Uživajte! Moja ljubav prema automobilima se rodila praktično od kad znam za sebe, bukvalno. Ne bi mogao da dam neki tačan, precizan period kad je to bilo, ali bukvalno od kad znam za sebe, znam i za ljubav prema automobilima. Ja sam Miloš Stefanović i ovo je jedan od mojih životnih projekata. Zašto baš BMW i zašto baš ovaj automobil? Još jedno ili dva pitanja na koje nemam tačan, precizan odgovor, bar za BMW. Nekako kad sam odrastao i bio manji, vraćajući se iz škole, komšija imao kockicu BMW-a, toga se sećam, pa nekako mi je interesantno da mi meni dan danas kocka jedan od najlepših automobila. A ovaj BMW, ovaj model konkretno je, ne znam, koliko se sećam, sve je krenulo neke slike sa neta, otprilike nekog onako ozbiljno spuštenog bele šestice, mislim da je američke tablice, i od tad je ono meni bio fiks ideja da nabavim baš ovakav automobil. Model ovog konkretnog vozila je BMW E24, fabrička oznaka ovog automobila, 635 izvorni, 85. godište. Automobil, ako ne grešim, se pravio ovaj model od 74. 5. ili 5. 6. do nekih 89. u nekih 5-6 izvedbi. Ja sam ovaj automobil nabavio pre nekih 7-8 godina u izvornom fabričkom stanju iz Kragujevca. Modifikacije rađene na njemu su, kako sam ja odrastao, tako da se vratim korak unazad, tako i on sa mnom odrastao i modifikovao se. Prvo je bila neka zamisla da to bude fabrička restauracija i fabričko onako stanje, mada sam ja brzo odustao od toga jer mi praktično tad bio jedini auto, pa sam hteo nešto između da pomirim moje želje i neku percepciju mog viđenja tog automobila, pa nekako u startu bio osuđen na ovo što je sada. Odmah su prošireni rubovi, odmah su tu došle veće kočnice, pa nekako je došlo do nekog street race hobi automobila da bi sada totalno se iskristalisao i otišao u neki track day auto. Lista modifikacija poduža, krenut ćemo od motora. Motor u njemu je iz E34, dakle serije 5, M5, neko 92. 3. godište, 3.6 sa nekih izvornih 315 konja, totalno naravno urađen, sređen, rebuildovan. Njegova originalna struja je izbačena, unutra je VEMS engine management, sa nekih 330 konja je mapiran auto, odnosno izbacio toliko. Ja nisam hteo za početak, evo na današnji dan nisam hteo više, hteo sam da auto radi kako treba i da to bude sve okej. Što se tiče kočnica, napred su diskovi od 760, 2004. recimo godište, Brembo 4 klipa od R32 Touarega, trenutno na njemu trkačke pločice CL, zatim pozadi je kočnica kompletno D34 M5, vešanje K-Sport američke firme, štelovanje, visine nagiba i tako dalje.
Roll bar je unutra, homologiran, Sparko kadice, OMP pojasevi, eto, to je nešto što mi je ovako od najvažnijih, najbitnijih stvari. Auto koristim trenutno, odnosno ove godine, samo isključivo za track day-eve i neku svoju vožnju ovako gde mogu da onako testiram njega ili neki maksimum izvučem iz njega. Track day, za one koji ne znaju, su dani odvojeni, ajde da kažem, za slobodnu vožnju svih nas koji volimo da proverimo svoje automobile, maksimum sebe, automobila, umeća, znanja i tako dalje. Tako da ovaj auto, kažem, sve se bliže trkačkom, pravom trkačkom automobilu, što je neka i moja viđenje njega. I eto, uživam u tome, praktično, samo mi za to služi. Planovi za budućnost su da auto definitivno ode u full race fazom, dakle da bude što bliži grupi A, kakva je izvorna bila neke 83. godine, dakle da dobijem tu još na težini, da ga smanjim još za nekih 150 kila i da nekim sitnim stvarčicama i rim-upom dobijemo nekih 350-60 konja, što je i realno. Tu bi se zaustavio, a sve ostalo samo unapređivao ga u neke race stvari kao što su rezervoar, na primjer, kao što su haloni i tako dalje.